Pa dobro, ja terminološki pripreme su počele, evo počinju sa danas, sa sinoć smo imali taj fini uvod I zajedničko druženje I znači sa jučerašnjim danom su počele te naše pripreme, a danas počinjemo da radimo I mi ćemo biti u Pirotu do 18. februara, onda se selimo na Dojran I tamo ćemo provesti taj deo priprema do 3. marta. I najveći broj utakmica ćemo tamo odigrati. Pitanje je vremena, kako će ovde da nas posluži I uslovno rečeno I od toga dosta zavisi da li ćemo uopšte ovde odigravati utakmice, jer bolje je sačuvati igrača tih trenažnih utakmica nego uvesti nekakve povrede. Ovde imamo dobre uslove za ovaj početak priprema. Uslovi I vremenski uslovi I tereni su takvi da je odlično I sa velikim zadovoljstvom mogu da kažem da su svi igrači odazvali pozivu I da evo već ovom prvom treningu nema ni povređenih, što kažu, ni uvređenih, nego su svi tu I svi su počeli sa radom. Mi, stalna je priča da imamo ovde 7 mladih igrača, 90 iz Pirotske omladinske škole, na njima je da se nameću, to je godište 94-95. Mi imamo ovih, ajde kažeš uslovno rečeno, seniorskih igrača, 19 plus 3 golmana, to znači 22, I od ovih momaka o kojima govorim, koji su jako mladi, zavisi, da svojim radom, svojim odnosom se nametnu I da, znači, to od njih pre svega zavisi, a onda ćemo praviti procenu kako I koliko tih momaka da vodimo dalje na pripremu.